Partizan je sve bliži plasmanu u top 8. Sinoć je grmela arena i to je doprinelo da košarkaši crno-belih savladaju Olimpijakos, koji je trenutno prvi na tabeli Evrolige. Partizan ima još dve veoma teške utakmice protiv Barse i Madrida. Uz ovakvu podršku Partizan može da pobedi svakoga, tako da verujemo da je u areni sve u njegovim rukama.